Danas ćemo za komšiju Davida da napravimo iznenađenje. Hoću vam napravim jednu dasku za sečenje, pripremio sam drvo i parkside alat koji mi je potreban da to sve završim. Pa da počnemo. Da bismo danas mogli da isečemo dasku u željenom obliku, biće nam potrebna parkside tračna testera. U narodu se zove banseg. Ovaj banseg ima kapacitet sečenja 80 mm po 90 stepeni i 50 mm pod uglom 45 stepeni. Znači, ova ploča vam se može ovako pokrenuti u uglu od 0 do 45 stepeni gde god vi želite, kako biste dobili željeni ugao sečenja. Mimo toga, imamo isporučen paralelni graničnik sa brzim sistemom zabravljivanja koji možete podesiti po širini kako biste radili podužne ili paralelne rezove određene dimenzije. Takođe imate i potisnik za poprečne rezove koji se može podesiti pod uglom od 0 do 60 stepeni sa obe strane. Ovu mašinu vam pogoni motor snage 350 W. Raspolaže trakom dužine 1400 mm i širine 7 mm, tako da bi vam trebao obezbediti mogućnost i skretanja. To ćemo baš vidjeti kada budemo sekli dasku u obliku kom želimo. Sada ću vam pokazati kako ova mašina izgleda kada se otvore ova dva poklopca. Radi vaše bezbednosti, oba ova poklopca su osigurana bezbednostnim prekidačima, tako da ako bilo koji od ova dva poklopca otvorite, nećete moći mašinu da startujete da ne bi došlo do nezgode. Evo sad ću vam samo pokazati princip na kom radi. Imamo točak na kom je smešten motor i drugi točak koji vodi list testera. Prekidači za uključivanje i isključivanje su obloženi gumom kako bi sprečili prodor prašine u njih. Nadam se da će mu se dopasti i da će je koristiti.